Jebote onaj ko ti dade volan! Ako ona tvoja budala ne vrati pare, i ti se vuči iz kuća. Nemoj, tata. Ubit će ga Bili ujutru. Šta ti? A onaj tvoj ludak hteo da me ubije, jedva sam se spasao. Zašto? Zato što sam tebe poslušao. Zato što sam hteo da ih rastavim kao što smo se dogovorili. On navalio na mene, počeo da me davi za gušu i hteo da me ubije. Ne boj se, doću mu ja glave. Opljačko nas je. Ajde se oblači. Šta je smešno? Nema šešir. Ste duhoviti. Ajde, obuci se pa da praviš peć. More bestragana glava, s vašom kućom neću da imam nikakva posla. Slušaj, onda nema ništa do dela. Dobro, ali ovo će vam biti moj posljednji posao.